Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević izjavio je da će studenti moći već od sredine maja da se vrate u studentske domove koji su dezinfikovani. Sređeni su domovi u Beogradu, Novom Sadu i Kragujevcu, Niški će biti spremni posle prvomajskih praznika, a potom i domovi u Kosovskoj Mitrovici, rekao je Šarčević za Tanjug. Priliku za povratak u domove imaće studenti koji su se prijavili za polaganje ispita u aprilskom roku, koji će biti organizovan krajem maja. Online nastava za studente završava se 18. i 19. maja, ali ostaje da se završe vežbe na određenim fakultetima koje nisu mogle da se rade online. Studenti će ispite polagati na fakultetima uz sve mere zaštite. Polaganje ispita na daljinu nije predviđeno u našem zakonu. Za ovakav način polaganje ispita u srpskom obrazovnom sistemu akreditovano je samo 2% fakultetskih programa, objašnjava Šarčević. Dodaje, strategijom obrazovanja do 2030. godine biće predviđeno da i taj model polaganja bude na raspolaganju. Budući brucoši, prijemni ispit za upis na fakultete, polagaće za sada 22. juna, kaže ministar. Osnovci i srednjoškolci online nastavu imaće do kraja maja. Završetkom online nastave završeno je 80% posla, rekao je Šarčević. Plan je da se škole otvore u junu za polaganje male mature i popravljanje ocena uz poštovanje svih mera zaštite. Učenicima od 1. do 4. razreda ocene će biti zaključene kroz formativne vidove ocenjivanja. Od 5. do 8. razreda deca će u školi moći da poprave ocene uz poštovanje svih mera pri dolasku. Ostaje i avgustovski rok, ali je preporuka da popravljanje ocena učenici obave u junu. Učenici srednjih škola imaće proceduru kao učenici od 5. do 8. razreda osnovnih škola. Maturanti će maturske radove braniti pred komisijom u bezbednim uslovima. Šarčević savjetuje osmacima da početkom juna dođu u školu kako bi se upoznali sa popunjavanjem testa za malu maturu. Završni ispit polagaće verovatno 17., 18. i 19. juna uz moguća mala pomeranja, iako to epidemiološka situacija dozvoli, zaključio je Šarčević. Za popravljanje ocena i polaganje male mature u školama će se učenici raspoređivati po grupama od 5 ili 6 po učionici, nosit će maske i rukavice, a prostorije će se redovno dezinfikovati posle svakog prisustva profesora i učenika svakog dana. Škole će dobiti dezinfekciona sredstva, rekao je ministar.